Ajmo, ajmo. Jako, ajmo. Bravo. Ajmo, idemo dalje, ajmo. Duboko diši. Ajmo, ajmo, nastavi. Ajde. Odmah, odmah. Jako. Ajmo, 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 završavaj. To je još jedan. Dobro, ajmo još jedna serija, odmah, odmah, odmah. Odmah. Jako. Bravo, ajmo. Dva. Tri. Ajmo, ajmo, odmah. Četiri. Odmah. Pet. Ajmo, ajmo. Idemo, idemo, odmah, ajde. Ajmo, ajmo, brže. Ajmo još dva, ajmo još dva, ajmo još dva. Odmah. Ajde! Ajde, ajde. Ajmo, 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 odmah, ajmo, 4.33, ajmo. Brže. Ajde, ajde. Ajde, ne staje, ajde. Jako. Ajde, još malo, ajde. Ajde, brže. 4.55, ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Jedan, dva, tri. Ajmo, ajmo. Četiri, pet. Ajmo, 5:20. Ajmo. Tri. Jako. Ajmo još pet. Ajmo, ajmo odmah. Ajmo još tri, još tri, još tri. Ajmo, jako. Zapni. Jako. Ajmo. Ajmo još jedan. Odmah. Bravo.